O, konačno! Parada uskoro počinje. Da sam samo nešto uradila ili rekla drugačije. Možda se ništa od ovoga ne bi desilo. Stvarno sam zabrljala sa Rarity. Applejack! Rarity! Ne idi! Bila si u pravu. Zanila sam se i dozvolila da ova bezvezna parada postane jedino što mi je važno. I dozvolila sam da me vinjet obrlati lažnim laskanjem, tako da zaboravim što je stvarno važno. Moje drugarice. U redu je. Tvoj dar je tako veliki da ti ne treba laskanje. Prestani da mi laskaš! Nisam završila sa izvinjavanjem. Izvini što sam zaboravila zašto smo se uopšte prijavile za ovaj posao. A meni je žao što sam bila ljubomorna. Sve vreme sam mislila da sam iskrena prema tebi pričajući da mi se ne sviđa vinjet. A nisam bila iskrena prema sebi. Osetila sam da gubim najbolju drugaricu. Ali nisi. Prodavačice ušećerenih jabuka za uvek.